Pored velike količine padavina, vikend za nama je obeležilo jako olujno nevreme koje je bilo praćeno gradonosnim padavinama i tokom subote i tokom nedelje i znači na više lokaliteta u našoj opštini. Grad je varirao, veličina grada je varirala, znači negde je bio do veličine oraha ili kako neki kažu do veličine ping-pong loptice. U vinogradima su štete manje razmere. Vinograd je trenutno u fazi cvetanja, ali su štete pričinjene na voćkama i u baštama, naravno. Zato je preporuka da proizvođači obiđu svoje useve i da izvrše hemijske tretmane kako bi zaštitili rane koje su nastale prilikom rada od infekcije patogenima, znači rane su se javile i na plodu, ali i na samim lastarima. Kod jabuke je potrebno izvršiti zaštitu funguranom, to jest bakar hidroksidom. Takođe, nešto na bazi bakra potrebno trenutno primeniti i u baštama. Kod šljive je potrebno koristiti preparate na bazi kaptana, a kod trešnje, koje su trenutno u nekoj fazi sazrevanja, potrebno je koristiti preparate protiv monilije. Možemo koristiti Signum ili Lunexperience. Znači, ujedno ova zaštita će oporaviti useve od udara grada, a i zaštitit će ih u nekom narednom periodu, zato što i imamo najlude i ove nedelje će biti nestabilno vreme sa Konkretne podatke o šteti još uvek nemamo, je padavinama. tako? Konkretne podatke o šteti još uvek nemamo, one variraju od lokaliteta do lokaliteta i štete su još uvek u toku procene.